мог скутера? Рокі, ел ти се свиђа? Сад ћу ставити кацигу, јер је сигурност изнад свега. Хеј, немој бежати од мене, Рокі. Чека те брза вожња. Идемо! Како вам се свиђа мој лепотан? Овај скутер је тако кул да се чак и људи плаше да му приђу. Ствар, не свиђа ми се како изгледаш. Недостаје ти бруталности. Е, тако је много боље. Па, време је да кренемо у вожњу. Ого, какав добар скутер! И без тебе то знам штреберу. Ојој, какав безобразлук! Где су људима манири? What? Добродошли у Multido Challenge! Па, да ли су сви спремни за сликање? Ко ће бити први? Ја ћу. Ја ћу. Али одмах вам кажем да желим невероватну слику. Не умем другачије. Али зашто сте тако озбиљни? Насмејте се. Имам проблем с овим. Мрзим да се смејем. Онда како ћу да вас сликам? Можда ћу и ја успети да вас насмејем. Види, могу откинути прст. Стварно га откидам. Па насмеј се бар мало. Добро, а шта ако ти дође клоун Квентин? Много је смешан. Јел ти се свиђа? То је глупо и уопште није смешно. Немам више идеје како да те насмејем. Насмеј се бар једно, молим те. Океј. Шта? Рука! А, није ми добро. Ово је заиста смешно. Али на слици свакако морам бити озбиљна. Ја нисам дете. Такав ужас још нисам видео. Ух. О, здраво. Здраво. Желим најлепшу слику. Довезла сам сву своју гардеробу. Океј. Ојој, једна се не смешка, друга се пресвлачи за сваку нову слику. Какви су то људи данас? Барби, зар се још нисте уморили? Добро, схватам, настављамо. Јао, ово ће дуго трајати. Какав је леп дан данас? Сунце, лептири, птице. Шта да обучем? Јао, како је тешко направити прави избор. Волим сву своју одећу. Да, данас ћу ипак обући ове чизме. Са њима ће лепо изгледати ова капица. Розе на очаре. И овај сако. О, да! Изгледат ћу прелепо. Педо, Рокі, дођи код мене. Пошто твоја мама изгледа тако лепо, требало би и ти да будеш леп. Види шта имам за тебе? То је пресладко! Јао, дивно! Одлично се слажимо! Па, хајде у шетњу да нас сви виде! Ого, каква лепотица! Знам, али хвала! Јао, како је лепо не видети свако јутро овај ужасни светли свет! Мени то баш одговара. Нема потребе да бирамо одећу сваки дан. Најболја ствар је црна кожна јакна. Ствар? Идемо у шетњу. Али морам и тебе да обучем. Види какве лепе патикеце сам купила за твоје прсте. О, каква среќа. Данас је грмљавина. Моје омилено време. Ствар, јел ти удобно у новим патикама? Време ручка. Пријатно свима. Дакле, донела сам пуно слаткиша од куће. Колачи, јагоде, маншмелу и поки штепићи. Борби, хоћеш ли частити пријателје? Познајемо се 100 година. Наравно, Барби је добра. Ништа ми не је жал за пријателје. Имам пуно слаткиша. Биће доволна за све. Послужите се, пријатели. Ето, немојте се стидити.
vi jedite, a ja moram da idem. Ćao, Barbie, baš si dobra. Šta radite ovde? Sklonite se. Nemojte ni tražiti, neću vam ništa dati. Mada sumnjam da ćete hteti da jedete hranu za slepe miševe. Nemate vi pojma. Ovo je moje omiljeno jelo, sendvič sa crvima. Lepota. Šta im je? Jao, šta je to? Mrzim alarme. Tako ti treba. Ne smete mi da uživam u snu. O, šta je to? Stvar. Mi smo prijatelji. Kako si mogao da mi uradiš to? Okej, vreme za doručak. Dakle, pomešat ću crve. Žabe. I naravno, moje omiljene oči. O da, to mi je omiljeni doručak. Daj mi snagu za ceo dan. Obožavam ga. Ukus ni nešto. Ali pogledajte kakav efekat ima. E, sad mogu da kažem dobro jutro. Juhu, konačno svanulo je. Ćao svima. Već osjećam da će ovaj dan biti nezaboravan. Dakle, ustala sam. Vreme je da spremim sebi doručak. Danas ću doručkovati sladoledom i jagodama. Biće još lepše ako sve ove sastojke pomešam u blenderu. Znate šta? Doručak mora biti hranljiv. Tako da ću dodati još i krofnu. I malo manšmelova. I što ne bih dodala šećernu vunu? I naravno, treba mlijeko. O da, ovo će biti koktel od najlepših sastojaka. Ostalo je to sve dobro promešati. Nekoliko sekundi i moj super ukusan roze koktel će biti spreman. Oho, a nisam znala da je ovaj blender toliko moćan. Kakav užas! Dobro sam. Samo što mi se kosa zamrsila. Ali to nije strašno. Uvek nosim češalj sa sobom. Kakva sam lepotica. Eto, moj jutarnji koktel je spreman. Uvek mi daje energiju i diže raspoloženje. Ćao svima! Danas ću vam otpevati svoju omiljenu pesmu. Da, to je baš cool! Barbie, najbolja si! A šta je to? Ko uopšte sluša ovo? Strašno! Sad ću vam pokazati šta je prava muzika. Jesu svi spremni? Stvar. Pali. A, jel vam se sviđa? E, to se zove muzika. O, to je baš cool. O, i ja volim rock. Mogu da otpevam nešto, što da ne? Barbie, ti i ja smo sjajan band. Nastavi. Subscribe-ujte Multidot Challenge da ne propustite nove, zabavne izazove. Dalje će biti još bolje, obećavamo.